Ćao svima, imamo novi izazov. Na početku učesnici izvlače kartice. Svako dobija svoju akciju, ugristi, liznuti ili ne raditi ništa. A tek onda će saznati šta se krije ispod poklopca. Može ispasti bilo šta, ali svaki učesnik mora izvršiti zadatak koji dobije na početku. Hajde da vidimo šta će biti. Hej ljudi, smirite se! O ne, to je ljuta paprika! Hajde da vidimo kartice! O ne, neću da je jedem! Ja neću da je ližem, ne! Šta je kod mene? Da, sreća je na moje strani! Ha. Dobro, uzmi! Ne, ti uzmi! Okej, sad ću pokušati da liznem. A to uopšte nije ljuto? Da, super! Mogu lizati koliko god hoćete? Ne, to nije u redu! Hajde sada liži! Pa dobro, kako strašno! Joj, kako ljuto! Osjećam vatru! Hej, prestanite da mi se smijete! Hajde, sada ti! Ali zašto? Dobro, probat ću malo. Jao, čini mi se da ću eksplodirati. Vatra! Joj, to je bilo jako ljuto. Bravo, uspeo si! Šta je ovo? Dobili smo prženo meso. Cool. To je baš ukusno. Joj, šta to radiš? Hoću ja. Baš ti hvala, druže. Vi niste normalni? Dobro, ja ću pojesti. Prijatno nam. Ljudi, ja ću da skinem poklopac. Wow, pa to je velika krofna. Nevjerovatno. Dakle, ja ću da je ližem, ni loše. I meni se posrećilo. Ma dajte, to nije fair. Hajde da počnemo. Čekaj, ja sam prvi. Tako je divna. Sad ću je probati. Ova glazura je mnogo slatka. Dosta, sada ja. Vi možete samo da gledate. Uzet ću pribor za jelo i odseći komadić krofne. Yes. Da. Što je? Ne, sklonite se odavde. Dakle, nastavit ću da jedem. Jel tako? Šta? Britney, ovo je za tebe. Baš ti hvala. Naš plan je uspeo, da. A sada ja. Hej, Britney, ovo je također za tebe. A sada ja jedem. Prelepo. Super, momci. Tako ste dobri, hvala vam. Koliko poklona. Šta? Ne, sve ste pojeli. Sad ću vas naučiti pameti. Bolje bežite. To je bilo tako smešno. Sami ste sebe kaznili. Tako vam i treba. Kakav je to miris? Nemam pojma. Hajde da pogledamo prvo kartice. Da, hajde. Ja ne radim ništa. Ja ližem. Ne znam da li je to dobro ili nije. Ja jedem. A sada hajde da vidimo. Šta je to? Kakva lepotica. Već jedva čekam da počnem. Moj jezik. Pusti me. Ne mogu da ga otkinem. Hajde. Šta? Nema šanse. Momci, u pomoć. Da, naravno. Sad ću da ti pomognem. Ups. Moj jezik. Ne. Kako je dugačak. Dobro, nema veze. Sad ću ga skupiti i... Eto. Da, dobro je. Dakle, hajde sada ti, Jack. Da, ali kako da te pojedem? Tačno. Treba mi marama.
Šta on radi? Nemam pojma. Trenutak. Uzimam pribor za jelo i počinjem. Šta? Sad ću te uhvatiti. Dođi ovamo. Kako si bezobrazan. Šta? Hoće da nas napadne! Bežite odavde! Bežimo, brže, brže! U pomoć! Ne! Mogu li ja da otvorim? Hajde zajedno! Hajde! Wow, kakva lepota! Da vidimo kartice. Napokon! A sada ja? Ne, ne radim ništa. O, da, to! Ja počinjem. Istiskam. A sada ližem. Ovo je tako slatko, super! Dosta! Daj sada meni! Pa neću nikome dati, to je samo moje. Jel tako? Rekao sam vrati! Joj, fuj! Kako je to odvratno! Sve lepljivo! Tačno! Imam sredstvo protiv mikroba. Poprskaću malo. Da. A sad ću sve obrisati. Gotovo! Došlo je vreme da istisnem slatkiš! Kako je to ukusno! Hoću još! Da, sipaću sve u usta! Oho, nevjerovatno! To je to! A sad će biti balon! Imam ideju! Eto, gledajte! Ne, ni to! Da, eto! A sad mi treba flomaster! Šta radi? Eto! Da li je prepoznajete? Pa to je Labubu, tako je slatka! Hoću da je uzmem sebi, daj mi! Ne može! Daj, molim te! Šta si uradila, Britney? To je sve zbog tebe! Slučajno sam, izvini, molim te! Da li vi to osjećate? Ej, šta radite? To miriše ispod poklopca. Otvaramo? Jao, fuj, kako odvratno! Samo da ne budem ja? Super! Dobro, ja odmaram. A ja? Ne, morat ću da jedem to. A ja da ližem. Ćao, Britney. Šta? Nisam razumela. Morate da ispunite zadatak. Hajde, ja ću staviti gas masku. Eto, sada možete da krenete. Joj, kako smrdi. Ne želim to da radim. Joj, pa dobro. Hrabar sam i jak. Fuj, ovo je toliko odvratno. Šta je to, muve? Marš odavde, sklonite se. Padam. To je bilo smešno. Baci kocku. U stvari ne, moraš prvo da pojedeš to. Hajde, probaj. Dobro, eto jedem. O ne, to je odvratno. Povratit ću. Svaka vam čast, momci. Šta? Kako smrdi. Moram da vratim masku. Kasno je. Kakav lep miris. Stanite. Hajde prvo da vidimo kartice. Dakle, što? Ja ne radim ništa. Super. Da, to. Ja ću da otvorim. Rano ste se radovali. Eto, izvoli, Bobby. Bio si srećan, zar ne? Ne, jako se plašim. Polako. Iskreno i mi se plašimo za tebe. Uspeo sam. Hajde sad ti, druže. Ne, stani, moraš da pojedeš to. Hajde. Možda ne treba. Ne želim da radim to. Ne, neću. Hajde, već jednom jesi muškarac ili? Moraš to da uradiš. Okej, glavno je sve raditi pažljivo. Kako je ovo strašno. Šta je ovo?
Kvačanci? Moj nos! O ne! Jau, o, sir! Super!